Na današnjoj 130. sednici Gradskog veća najviše polemike bilo je oko druge tačke dnevnog reda koja se ticala raspodele sredstava za medije. Naime, ove godine grad je iz budžeta izdvojio 30 miliona za sufinansiranje različitih medijskih sadržaja i na konkurs je pristiglo 29 projekata. Sredstva u vrednosti od 30 miliona raspodeljena su za 22 medijska sadržaja, dok 7 medija nije dobilo sredstvo. Najviše novca, tačnije blizu polovinu opredeljenih sredstava, dobila je jedna medijska kuća, dok je skoro 6 miliona otišlo za medije koji nisu sa teritorije Kraljeva i kojih je najviše iz Beograda. Zato većnik Miloš Ugrenović, koji godinama unazad skreće pažnju na to da se po njemu ova raspodela ne obavlja pravedno, nije želeo da glasa. Pošto je rukovodilac odeljenja, on je izvestilac, objasnio u potpunosti kako je sproveden postupak, jedino je to i mogao. A ko će nama da objasni kakvi su projekti? Ko će da izvesti o onome što dodeljujemo sredstva, ovih 30 miliona? Niko. U čega danas nije mogao da dođe predsednik komisije? Predsednik komisije, i to ono što nismo znali. Ali sam po ponašanju komisije video i onda sam se vratio u prošlu godinu, ko je bio prošle godine, kad ono isto. To nam niko nije rekao. Vi ste ga donačili, će to trebali nam kazati. Ja vam se vraćam svake godine, glava me zavodila. Ne možemo da dobolimo, 7 naših medija nije dobilo ni dinar. A 5-6 medija sa strane, za koje ne postoji mogućnost gledanja u Kraljevu, su dobili 5,5 miliona. Svaki godine ponavljam istu priču, a to je da Gradsko veće ne treba da raspravlja o raspodeli za medije, jer postoji komisija za raspodelu. Pa zašto predsednica komisije nije danas sa nama da kaže kako su i na osnovu čega ova sredstva podeljena, istako je Ugrenović. On je na pitanje koliko puta se tročlana komisija sastajala dok nije donela odluku o raspodeli, dobio odgovor od rukovodioca odeljenja za društvene delatnosti da je to bilo samo jednom što stoji u priloženoj dokumentaciji. Tako čuli da je jedan sastanak. Za jedan sastanak su pročitali sve projekte i često to puta rade. Ako su uspeli svaki čas, pročitali sve projekte, ocenili, napravili zapisnik i otišli kući. I podelili 30 miliona. Ažurna komisija. Ono što sam i u prethodnom periodu govorio jeste da zaista, čak i kada sam bio uzdržan, da zaista nisam protiv toga i nisam uzdržan da kraljevački mediji, svi koji dobiju sredstva, ja sam za to. Čak i kad je ovakva komisija to raspodelila. Ali sam protiv toga da sredstva dobiju mediji, portali sa, hajde kažemo, sa strane i drugih gradova i mesta. I jedno je neko rekao, pa dobijaju i naši mediji na drugim mestima. Da, ali oni koji imaju gledanost u toj opštini, u tom gradu. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje, Kraljevčani su u martu mesecu pili hemijski bakteriološki ispravnu vodu i udisali čist vazduh 70 dana kada je na jednom mernom mestu koncentracija PM10 čestica bila iznad dozvoljenih vrednosti. Na ovu tačku se nadovezao većnik Radojica Kočović koji je rekao da se već neko vreme, tačnije vikendom, u naselju Moše Pijade osjeća neprijetan miris i širi crni dim. Ja sam postaknut zahtevima građana iz naselja Moše Pijade, postavio pitanje šta se dešava svakog vikenda da se tamo u tom naselju osjeća neprijatan miris, zagađenost vazduha, koji je razlog i uzrok za to. Podržali su me većnici, dogovorili smo se da gradska nadležna inspekcija izađe na teren i konstatuje kad se javljaju ti neprijatni mirisi, obično se to dešava vikendom, da se konstatuje šta je, koji je razlog, da li je to neka firma koja se nalazi u Starom Jasenu ili fabrici vagona i da koristi neka sredstva u svoje sušare ili i u proizvodnom procesu koja nisu primerena i nisu dozvoljena za upotrebu ili neko nesavesno pali vatre od neke plastike ili nekih kablova ili nešto drugo, tako da
je zaključak da inspekcija pokuša da utvrdi prvo uzroke toga, a onda da na gradskom veću preduzmemo mere da se to zabrani i da se više ne dešavaju takve situacije. Na 130. sednici gradskog veća većinci su izglasali predlog programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike za 2023. godinu i predlog programa korišćenja budžetskog fonda za saobraćaj našeg grada. Takođe su neke žalbe građana usvojili, a neke odbili kao neosnovane.